Evo jedne prave ženske teme, kako da budemo moderni, dobro obučeni i autentični kada su napolju ekstremne vrućine. Odgovore na ta pitanja dobit ćemo od modne dizajnerke Bojane Ugrišić, koja je gošća jutarnjeg programa. Bojana, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro, devojke, dobro jutro svim gledalcima. Danas smo u lepim bojama. E da, da li smo ovaj, obučene po taman, da ispoštujemo letnje standarde, modne standarde? Pa danas je malo svežije, ali jesmo, svakako. Mm-hmm. Boje su hit, može da prođe i narandžasta i zelena. Vaša žuta, fantastična, da, moram da primijem. Pa hvala, danas smo onako u nekom kao, ajde, u stvari ceo mesec je ovaj, sunčan, avgust, jel, u znaku žute boje, pa sam se ja tako i obukla. Mm-hmm, mm-hmm. Ovaj, a po Pantom karti u stvari se skroz uklapamo, onako po PS-u smo. I ovaj, negde, da kažem, to jeste neki trend u stvari ovaj, ove sezone, u stvari malo kiwi, malo žuta, malo u stvari te neke boje spektra. Ali naravno ja volim to nekako da kažem da svi prilagode svojim nekim senzibilitetima, potrebama, prilikama, možda najbitnije prilikama, jel? Pa onda u skladu s tim može uvijek nešto trendovski da se kombinuje sa, da kažem, nekim klasicima koje je super da svako ima u svom garderoberu. Šta je ono što je ženama najvažnije leti? Pa ja mislim nekako nega. I ovaj, da kažem, taj neki odmor koji se reflektuje onda iz polja. Ako pričamo baš konkretno o izboru nekih odevnih komada, mislim da je to spoj neke ležernosti i u stvari, ovaj, da kažem, ja preferiram te neke prirodne materijale, zato što mislim da visoke temperature prosto uslovljavaju i tu neku dozu lakoće. Pa onda nekako i odevni komadi, to su obično neke letnje haljine, lan, pretpostavljam, pamuk, neki kompleti, da. Meni se mnogo dopada. U stvari, to sam videla da su naše žene prihvatile kao trend, da su to neki prsluci sa bermudama ili pantalonama, lanenim ili lanene haljine, što mislim da je super za neke poslovne prilike, ako kažemo ono da negde cijel dan treba da provedeš u nekom outfitu. Bez obzira na to što se lan malo više gužva nego što bi trebalo. Pa jeste, da. Mislim, ali imate možda neki savjet kako ovaj... Kako da nam se manje gužva lanena garderoba samo u onom vremenu kada je 40 napolju, a recimo idemo na neki važan sastanak? Pa ima u stvari, da kažem, moram različitih da nekih ovaj, lanova u smislu sirovinskog sastava. Mislim, u principu on je kao uvijek 100% lan, ali zapravo i nije. Ima tih lepih mešavina koje su u stvari malo prilagođenije. Ajde, ako kažem da ne biramo isključivo lan, onda bi to bila kombinacija neke viskoze i... da kažem, malo sintetike, za nekog kome baš jako smeta to gužvanje. A ovaj, ovako konkretan neki, da kažem, savjet, možda samo pripaziti ovaj, kako sedneš, kako se krećeš. Pronašla sam tečnu štirku. A, bravo, bravo. Moram se dovijati. E, kad smo već spomenuli lan, koliko su Bojana i ovog leta popularne satinske suknje? Bile su hit, čini mi se, protekle sezone u razno raznim bojama. Da. Pa ja vidim nekako da ovaj, kod nas možda ti trendovi se razvuku, da tako kažem. Ali ove, jesu i dalje svakako. Mislim, one su dosta zahvalne kao model, pa ih žene vrlo lako kombinuju tim nekim svakodnevnim poslovnim večernjim prilikama. Tako da kapiram da će se toga nekako kod nas zadržati. Zimi smo ih nosili uz džemper, evo sad uz neku letnju bluzu na bretele i opet smo moderno obučeni. Čuli smo koje su boje in za ovo leto, a dizajneri uveliko predstavljaju kolekcije za predstojeću zimu. Šta je ono što nas očekuje, a vezano je za boje i vezano je za ovu zimu 2023. na 4. godinu? Pa razgovarali smo baš o tome, u stvari sada kreću ovaj, evropski ti neki fashion weekovi, pa zatim i New York i tako dalje. Ovaj, već avgust sam dolazi u najavi nekih novih kolorita, formi. Meni se recimo dopada to što najavljuju crvenu na velika vrata, negdje opet po Pantom karti jeste boja 2023. u svojim nekim nijansama. Ovaj, i to je nešto što bi sama preuzela u narednoj kolekciji, da kažem, ovaj, kao neki moment začina koji ove, će biti reflektovan na svim nekim nedeljama mode i u evropskim nekim, ajde da kažem, prestonicama. A ove, od samih trendova ima sad tu raznih nekih stvari koje će se pojavljivati, kao što su recimo suknja pantalone, ove, kaputić isto biti pored tih nekih klasika i u tim vedrim bojama. Pa sad, ne znam, ja uvijek savjetujem da svako za sebe prilagodi, da uzme nešto od toga možda što je trendovski, ukoliko to želi. Ali svakako neće pogrešiti ukoliko ostane dosledan nekom svom stilu. To može i nekim asesoarima malo samo da se upotpuni.
i samim tim uvijek imaš osveženje sa nekim stvarima koje ja nekako volim da kažem, ako se pametno kupuju, mogu da se nose više sezona. E, tako jeste. I evo, moće smo imali priliku da vidimo ono prelepo, evo, još jednom ova boja, sad, samo sad u obliku haljine, malo čas bi bilo zeleno, žensko odelo. Hoće li žensko odelo biti hit ove jeseni i zime? Apsolutno. Hoće. Da, da. Ali to je baš ono što ste govorili, sako i pantalone, to možemo nositi uvek. Uvek. Nekako ja sam prosto pobornik takvog mišljenja da su to neki klasici koje svako treba da ima i koji nekako mogu kao komplet da se nose, ali ti uvek dobar sako ili blazer možeš da iskombinuješ i uz farmerice i uz neke druge odevne komade i da budeš uvek nekako drugačije obučen. I ja gledam nekako kroz kolekcije, isto u svakoj kolekciji da postoji neki novi model koji opet je vrlo zahvalan i za više sezona. Eto, ja sam izabrala recimo u prethodnoj kolekciji tu neku zelenu, ali ona je sjajna uz neke nijanse, da kažem, i pastelne, ako se dobro iskombinuje, a opet može biti osveženje u smislu da je vrlo, ajde da kažeš, trendovska. Prema vašem mišljenju i vašem utisku, kako se oblače ovdašnje žene? Konkretno, evo, Novosađanke, a onda posle Srpkinje. Da. Pa, važimo za žene koje jesu bolje obučene. Pa ja bih rekla da važi nekako za atraktivne žene. Dobro. U svakom smislu. Da kažem, Novosađanke posebno. E sad opet, mislim da nekako dolazi malo taj evropski duh kod nas. U jednom momentu ja sam negde primetila da postoji ta možda orijentacija malo više ka istoku i ka nekim primesama takve estetike. Mislim da nekako onako kako primećujem i po tim nekim trendovima koji blogeri dosta plasiraju putem društvenih mreža na koje mislim da se mlađe generacije posebno ugledaju, da postoje sad te primese i malo skandinavskog dizajna, da postoji taj neki moment što se meni mnogo dopada autentičnosti u smislu da postoje, ajde da kažem, ti neki trendovi koji se plasiraju, ali je mnogo lepo videti zapravo da žene iznesu nešto na svoj neki originalan način, pa onda mnogo više vidiš osobu i neku njenu osobnost, da kažem, i šta je to što je njoj nešto čime ona ističe sebe, nego te odevne komade onako onako kao nekom prvom pogledu, jel? Tako da ja bih rekla da su naše žene prelepe, pre svega. E sad, ali i kažem... ima onog malo da odelo ipak čini čoveka, jeli? Aj. Originalne, pre svega. Evo, tamo da čujemo savjeti od vas, obzirom na to da se naravno leto, evo danas jeste malo svežije, ali leto nam se ne predaje, evo već za vikend najavljene temperature preko 30 stepeni. I upravo to, kako da budemo originalni kada je napolje toliko pretoplo? Da li je dovoljno? Šta je vaš savjet? Možda vidjela sam to obična jednobojna haljina, ali je stavljena šarena marama oko vrata ili neki upadljiv kajiš ili ogrlica. Šta vi savjetujete? Da. Pa sa stvarima možemo mnogo toga da uradimo, ali recimo izborom samo boje neke, recimo efektna bluza koja je u pitanju ili neka haljina koja je onako, da kažem, laganija, ali da je lepo upotpunjena dobrim sunčanim naočarama, možda nekim interesantnim šeširom ko voli da ih nosi, jel? Šerpe su isto super stvar, ono u tom nekom smislu, ajde, kao samog detalja, lepa tašnica. Mislim da to ne mora da bude ništa mnogo. Čak mislim da je tu, da kaže, manje više. Ja sam nekako pobornik takve vrste odevanja i tog nekog stila. Ali opet mislim da tu senzibilitet u stvari iznese priču. I nekome mnogo lepo u stvari pristaju, da kažem, te slojevitije kombinacije. Ne u smislu sad kao leto je pa stavim mnogo odeće na sebe, nego recimo koristi više asesoara u odevanju, dok je određena žena recimo super sa tim, lepo se osjeća ukoliko je to samo jednostavna haljina i opet će biti primećena. Ja tu nekako se ne držim tih nekih strogih pravila i nekako iz vremena još dok mi je primarno bilo da budem stilista, jel, na setovima ili kostimograf, ajde da kažem, onda uvek sam nekako uzimala u obzir prvo osobu preko puta sebe. Pa onda smo nekako prilagođavali te odevne kombinacije tome ko je ta osoba. Ja. Šta je to što zapravo ta odeća govori o njoj? I tu ako pričamo o tome da li odelo čini čoveka ili ne, ja bih rekla da je mnogo više ta neka osobnost to što čini, jel, svaku ženu posebno, a onda ona vremenom nekako uči kako to da istakne, šta je to kod nje što je čini jedinstveno. I onda to nekako zrači iznutra. Ostavlja utisak definitivno odevanje, ali mislim da to nije primarna stvar. Da su neke druge pozadinske stvari koje možda
ajde kažem, ne vidimo na prvi pogled, u stvari refleksija i tog nekog našeg izbora kad je u pitanju odeće koju nosimo, jel? A to u suštini, rad na sebi i sa tom lepom porukom možemo izvršiti ovo gostovanje. Bojana, puno hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu. Hvala Bojana, nosit ćemo ovog leta još uvek divno, u divno žutu, a od jeseni, kako je rekla, obavezno nešto crveno. Da sluti na radost. Na radost, nego kako. Kad smo